Ovo nisam teo. Sad, brate, s druge strane. Sad salto. Ajde. Uredit ću za 100%. Salto mortale, buraz. Ajde još jedno nešto dobro, molim. Ajde nešto dobro uradi, brate. Pogledaj, dobro nešto. Koliko zabije glavom u snijegu. Nemoj preko klupe sam. Ne znaš šta može. Kako ste tupi udarici. Ajde još jedan brz i to je to, gaj se baterija. Ovdje. Jo. Kaš ćeš budalo.